1000 zašto baksuz si tašto. Pokrećemo frendovi moj novi serijal gde ćete moći da postavljate neka pitanja i sve što bude zanimljivo snimaću klip. Znači svi kojima se sviđa moj humor, dobrodošli ste, pišite u komentarima. Razmatrat ću tematiku na šaljiv, parodijski i malo satiričan način. Znači full komedije, naravno ne moramo uvijek kroz stihove. Sve je znači komedijskog karaktera, nemam nameru nikoga da uredim. Pitanje koje budete postavili kroz komentara ako mi budu zanimljiva, naravno, a razmatrat ću kroz nove video snimke. Tako da uživajte frendovi moji dragi, idemo u novi serijal i prvo ide pesmica. Pa kaže ovako: 1000 zašto baksuz si tašto. Moja tašta je u gursuz stari, čim je vidim dan mi se pokvari. Ni tast ništa manje, ma čim ih vidim dan mi se pretvori u sranje. Na selo kod ženini nikad se ne napih i ne najedoh, al zato me s posao uvek smore, a uživat ih tedoh. Pusto selo i blato na sve strane, a moja ženica u štikle od pola metar i tu nema mane. Ona uživa, a muža joj teraju da radi, a iz obora me veselo gledaju prsići i jegnjići mladi. Meni bale na usta polaze, a dosadni tast me tera da skupljamo seno, a ja prethodnu noć nisam ni oka treno. Oh, smore od seoske idile, gde baš za vikend kod ženini da gledam debile. Nikad se ne voliše ni snaja ni svekrva, a ni zet ni tašta, samo nešto pregovaraju za svašta. Jebi ga. Takvi su porodični odnosi kod nas Balkanci, ali svakako smo bolji nego tamo neki Indijanci. I naravno, u duhu klipa moramo da nastavimo sa mnogo glupim vicima, ali ima i poučnih, pazite. Pa kaže ovako. Kaže prvo poučne poslovice sa ulice, drugari. Kaže, ko tebe kamenom, ti njega palicom. Snaga klade valja, a keš caruje. Ko se decom spava, taj je Michael Jackson. Kaže, para na paru, kredit na fukaru. Ko prede vojci, taj vozi Mercedes. Zrno po zrno pogača, kamen po kamen Srbija. Važi. Kaže, ko uči znaće, ko krade imaće. To onako malo za političare. I kaže, gde ima dima, tu ima i vutre. Sad kaže ovako, zašto Dino rađa kad je Goran Karan? Koliko dobro znači vrh. I sad kaže ovako, srela se dva prijatelja, jedan upita ovog drugog. Šta ima u tvojoj firmi? Pa evo, tražimo novog blagajnika. Pa čekaj, zar niste pre mesec dana primili novog blagajnika? Pa jesmo, upravo njega i tražimo. I sad kaže drugaru, čujem praviš bend? Da, zapravo kvartet. To znači da si 4 u bendu, ili tako? Pa 3. Pa čekaj, kako 3 ako je kvartet? Pa ja i moj brat, bre. Šta? Pa stani malo, zar imaš brata? Nemam. Zašto pitaš? Ovaj je najgluplji za sad. I nadam se da vam se sviđalo. Znači, krećemo novi serijal. Ko želi možda postavljate pitanja za zanimljive teme snimajući klip. Da se šalimo, ne mora sve kroz rimu. Znači, samo gluposti, smeške i zebancije. Nadam se da vam se dopalo. Ako jeste, zapratite me na društvenim mrežama. Bacite like na video, subscribe na ovaj moj kanal i bacite sub na moj glavni kanal LP Fun and Games. Hvala puno, drugari, i gledamo se vrlo brzo u sledećem klipu. Ćao, legende moje!